Izletelo mi je neki video gde sad ne bih ni imenovao Da. niti bilo šta, ali TikTokerka je posetila školu u Kragujevcu gde se slika i tako dalje. Mislim, prosto se danas, ja pritom ne poznajem tu osobu, niti želim da sudim o tom nekom, ali da li je aplikacija TikTok, da li se na osnovu toga danas nešto meri? Nebitno koliko ko zarađuje. Ti svuda u svetu imaš da onaj ko ima publiku, on zarađuje, možda im proda šta hoće, ali prosto, koju ti poruku šalješ?